Veliko poštovanje svima, dobrodošli na kanal CNC Obuka. Danas ćemo ugrađivati rikverc kameru. Dugo smo razmišljali gde da postavimo kameru, da li ovde dole u braniku ili na vratima. Mislim da je mnogo bolje da ugradimo dole u branik. Zašto? Zato što ćemo lakše da provučemo kablove. Pod jedan, pod dva, bolji je prikaz kada se ugradi kamera u branik nego kada se ugradi u vratima, dakle povoljniji je taj ugao i naravno moje mišljenje je da čak lepše izgleda, tako da smo se odlučili da ipak ugradimo dole u branik. Da bi ugradili rikverc kameru potrebno je da imate ili multimediju ili LCD display koji možete kupiti i on se kači na sam retrovizor. Postavit ću link u opisu ovog videa, tako da možete da pogledate o čemu se radi. Dakle, ovde postoji multimedija i na njoj ćemo da ugradimo rikverc kameru. Da bi lakše provukli kablove, najbolje izbacite sve iz auta. Savjetujemo da izbacite iz sedišta, tako da možete da vidite da je auto poprilično čist, tako da ćemo da slanjamo tapacire i ostalo sve što nam bude smetalo kako bi mogli lakše da provučemo kablove. Čistite kašike kako ne bi oštetili samu plastiku, dakle imate da kupite na AliExpressu vrlo povoljno, tako da možemo da krenemo sa rasklapanjem. Ok, ne morate baš ovoliko da rasturite auto da bi provukli kablove. Kablove možete da provučete i ovde. Vidite, tu možete da ugurate kablova ako neko ne zna ili ga jednostavno mrzi da rasklopi sve ovo. Dakle, može da se kablovi ovako provuku ovde i onda idete ovde gore, idete ovde kroz nebo i dođete nazad tamo do rikverc sijalice ili ti rikverc struje. Objasnit ćemo zašto je to potrebno. Dakle, obavezno kabel treba da ide ili ti provodnik do rikverc struje. Šta dobijemo u paketu? Dakle, u paketu imamo samu kameru. Kamera ima svoje diode, dakle dodatno svetlo koje je dodatno osvetljava kad vozite u rikverc. Imamo dva ulaza. Prvi ulaz je za DC 12 V, dakle jednosmerna struja 12 V, koju vadite iz sijalice, dakle sijalica koja je predviđena za rikverc. I ovaj drugi ulaz je prenos video signala do same multimedije, dakle žuti prenos video signala, crveni struja. Mi ćemo kameru da ugradimo u branik i posle ćemo naravno sve to da povežemo. Dakle, to je što se tiče kamere i dobijamo kabel koji povezuje u stvari video nadzor od kamere do multimedije. Dakle, jako je dugačak kabel, tako da će verovatno biti sasvim dovoljan. I ove crvene žice su zapravo plus 12 V. Dakle, ne zaboravite, jednosmerna struja u pitanju, plus minus ne sme da se pogreši, dakle crveno je plus 12 V. Da podsjetim, auto radi na 12 V, kamiona 24 V, tako da ako ugrađujete u kamion, znajte da je voltaža veća. I dobijamo ovaj poslednji kabel koji zapravo se povezuje, dakle povezujete kameru, ovaj crveni deo, sa njim i zapravo to je struja koju izlačite, dakle 12 V crvena plus 12 V, crna naravno minus. Ako je taj kabel malo kraći, možete da ga produžite sa nekim drugim kablom istog preseka i dobijate jedan dijagram.
Sljedeće što treba da nađemo je žica koja dovodi plus 12 V za zadnje svetlo ili ti rikverc. Dakle, ajde da objasnimo. Kada vi ubacite menjač u rikverc, pali se svetlo. Kao što i sami znate, po standardu uvek je desno svetlo za rikverc, dakle desna strana, desna štoperka, ali na nekim automobilima rikverc imate i na, to jest svetlo imate i na desnoj i na levoj strani, tako da nebitno je iz kog ćete fara da vadite, da li ili desnog ili iz levog. Međutim, ovaj automobil ima rikverc svetlo isključivo samo na desnoj strani po standardu, tako da mi iz desnog štop svetla zapravo tražimo rikverc. On naravno ne postoji na levoj strani. Zašto to govorim? Zato što je jako važno koju stranu da izaberete i u kojoj strani kasnije da provlačite ove žice. Dakle, mi ćemo sve uraditi na levoj strani jer je tu i štoperka. Sljedeće što treba da uradimo je da pronađemo žicu ili ti provodnik koja daje plus 12 V i koja pali svetlo. Hajde samo da objasnim ukratko. Vi kada ubacite u rikverc, upalit će se ovo ovde svetlo. Tada kad ubacite u rikverc, pustit će se struja od plus 12 V na jednoj od ovih ovde žica. I ta, naravno, struja pali rikverc svetlo. Zašto nam je potrebna ta struja? Jer na tu struju ćemo zapravo da vežemo ovaj dovod, plus minus 12 V, dakle vidite crvenu i crnu žicu, crvena je plus, crna je minus. Ovaj ovde provodnik u stvari služi da upali svetlo na kameri. Dakle, on ne daje signal kameri, nego služi isključivo za svetlo, to jest za one male diode koje su na kameri. I naravno da napaja kameru. I sad da bi mi pronašli tih 12 V, šta moramo da koristimo? Dakle, koristit ćemo jedan unimer. Dakle, da se vratimo na priču. Kad ubacimo u rikverc, mi pustimo tih 12 V preko neke od ovih žica, jednostavno pali se svetlo i ta ista struja putuje do same kamere, kako bi upalila LED, i naravno putuje do signala. Pričat ćemo kasnije i ovoj žici. Dakle, i ona traži plus 12 V. Dakle, vidite ovaj žuti konektor, iz njega viri jedna crvena žica. E, ona traži tih istih 12 V. Dakle, crvena žica odavde i crvena žica odavde traže napajanja plus 12 V, koje moramo da iščupamo odavde iz štop svetla. E sad, kako se to radi? Dakle, nemojte da zaboravite, isključite auto, izvucite ključ da ne bi napravili neki kratak spoj i izvadite ovu žabicu iz fara. I šta je sad preporuka? Kako naći tih 12 V? Koristit ćemo jedan unimer. Ovo je unimer koji je na touch screen i on radi automatski. Dakle, sam će da premeri jednosmernu struju, neizmeničnu pištalicu, čak može da meri herce i tako dalje. Dakle, jednostavno on prepozna koja je struja u pitanju, da li vam treba pištalica ili nešto drugo. I on to automatski meri, tako da on nema preklopnik. Ukoliko imate preklopnik, morate da stavite preklopnik na minimum 12 dC, dakle jednosmerne struje, i koristite ove igle. Dakle, upalite unimer i koristite ove dve igle. Jednu iglu, dakle crna igla, je naravno masa ili ti minus, i nju prikopčate na jednu od ovih žica. E sada, koju žicu? Ovde je konkretno bio neki kratak spoj pa je masa pregorela. To je prilikom kupovine još automobila. Tako da smo mi prevezali ovu ovde masu. Dakle, žuto-zelena žica je zapravo nama masa i to je minus. I minus konektor mi u stvari priključujemo ovde, to jest minus iglu. Dok plus iglu, dakle, mi ćemo je priključiti ovde, dakle, žuto-zelena žica je kod nas, kod vas ovde može biti ta žuto-zelena, a može biti i crna žica, dakle, nađite masu. Ova crna ide na masu, dok ova druga, ona u stvari ispituje. I idete redom,
krenete od, recimo, leve strane, od ove pink boje, dakle, priključite ovdje iglu i sad merite. Merite sa instrumentom. Tu nije loše da imate pomoć, tako što će neko da ubaci u rekvers, dakle, date kontakt, ili možete i da upalite auto. Imajte, jako budite oprezni da ne dođe do kratkog spoja, dakle, da ne pipnete dve igle ili da ne prespojite nešto. I kada je crna, još jednom napominjemo, vezana za minus ili za masu, krenete sa crvenom i idete redom. Dakle, krenete od ove pink boje, dakle, upalite auto i krenete. Prvo merite prvu žicu i recimo ako ona ima ili nema voltražu, potrebno je da neko ubaci u rekvers. Kad se ubaci u rekvers, ako se voltraža poveća, recimo ako je bilo 0 volti i skoči na 12 volti, ili ako je bilo 8 volti pa skoči na 14 volti, znajte da je to ta žica koja pali zapravo pali svetlo za rekvers. Ukoliko se ništa ne dešava, drži tu istu voltražu, recimo od 12 volti, ili drži od 8 volti ili 0 volti kad ubacite u rekvers, znajte da to nije ta žica. I onda svaku žicu morate da probate. Krenete od prve žice, dakle, izmerite voltražu, neko ubaci u rekvers, ako se ništa ne menja, nije ta žica. Ustanovili smo da je u stvari provodnik ili žica za rekvers u stvari ova ljubičasta boja i nju smo presekli. Evo, pokazat ću vam gde. Dakle, vidite ovdje. Dakle, tu smo je presekli i sada na nju u stvari ide ovaj provodnik. Dakle, ovaj provodnik se sastoji iz, dakle, možete da pogledate, evo odavde dolazi taj provodnik. Još jednom. Dakle, ovaj provodnik crni ide na masu. Evo ga ovdje. Dakle, vidite, žuto zelena je nama masa minus. A crveni provodnik vezujemo ovdje za plus 12 volti. Tako da ovaj kabal ima povezan i plus i minus. Dakle, plus vuče odavde, a minus vuče odavde. I ovaj kabal je rešen, samo konektor priključite na kameru. Što se tiče ovog drugog kabla, konektor se, naravno, ovaj žuti priključuje na drugi kabal kamere, dok ovaj crveni, dakle, ovaj crveni plus 12 volti, on ide opet na ovu ovdje žicu. Dakle, na ovu ljubičastu. Tako da mi zapravo imamo dve crvene koje se spajaju na jednu ljubičastu. Dakle, ide na jednu stranu plus 12 volti i na drugu stranu 12 volti. Šta će ovih 12 volti? Ovih 12 volti kasnije ide do multimedije, dakle, isti ovakav konektor, potpuno isti, ide i do multimedije, tako da se ovaj žuti deo gura u port koji je video in, pokazat ćemo tamo na multimediji, dok ovaj crveni, on se priključuje na jednu od žica tamo na multimediji, pokazat ćemo koju. I kako ovo funkcioniše? Kad vi ubacite u rekvers, ovdje se pusti 12 volti kroz ovaj ovdje konektor i ode do multimedije. Multimediji se javi 12 volti, dakle, ona dobije struju od 12 volti i ona automatski zna da ste vi ubacili u rekvers. Sada još jednom da ponovimo. Vi kada ubacite u rekvers, pušta se 12 volti, ovdje se pali svetlo, pušta se ovdje struja, tako da kamera dobije na LED diodi napajanje i kroz ovu crvenu žicu pušta se struja od 12 volti koja dolazi do multimedije i ona govori da je u stvari aktivan rekvers. Tako ona prepoznaje da automatski upali ekran gdje će se povezati kamera, a slika će se preneti zapravo preko ovog žutog konektora, to jest preko ovog crnog kabla. Dakle, tako se prenosi slika. Eto, nadam se da sam ovako detaljno objasnio i to je u principu to što se tiče ovog zadnjeg dela. Što se tiče montaže kamere, jednostavno probušite rupu, fiksirate, povežete ovaj konektor,
povežete ovaj konektor i to je to. Što se tiče montaže kamere, tu smo imali malo veće probleme. Nismo mogli baš da probušimo branik, tu nije bilo baš mesta, tako da ćemo izgleda morati da skidamo ceo branik i da sa brusilicom sečemo taj mali most kako bi imali mesta da ubacimo u kameru. Naravno da napomenem, ova montaža uopšte ne treba da izgleda ovako komplikovano, da mi morate da rasturite pola auta i skidate pola branika, vidite i sami tamo da skidate celu maltan instrumentablu da bi montirali kameru. Dakle, sve to možete, kao što sam rekao na početku videa, možete gore na nebu da provučete kablove i da ih zavučete između ovih guma i jednostavno na taj način maltan ne morate ništa da dirate. Međutim, mi još nešto hoćemo da uradimo na ovom automobilu. To nažalost nemamo vremena da snimimo, pa eto, rasturili smo to sve kako bi sve te kablove lepo provukli i eto, baš hoćemo da kamera bude u braniku, a ne u vratima. Recimo, ako vi nemate mesta da bude u braniku, možete da stavite da ona bude na gepeku, samo je dovoljno da skinete poklopac gepeka i to je to. Hajde pređemo na multimediju i samo da objasnimo kako se tamo povezu. Što se tiče povezivanja multimedije, vrlo je jednostavno. Dakle, ovaj kabel koji ima žuti konektor, jedino njega trebate da provučete. Dakle, ovaj crni deo, kao što smo rekli, služi za signal, to jest nosi sliku, dok ovaj crveni provodnik, dakle, koji ide iz ovog žutog konektora, dakle, njega treba povezati u ovom našem slučaju sa ovom roze žicom ili ti pink. Dakle, vidite po konektoru, evo ga, gde je konektor, to jest gde je ova žabica, tu je zapravo odmah i ta žica. Kako ćete znati da je to ta žica? Tako što imate ovde šemu na multimediji, ovde iza, vidite, tu gde je multimedija, pa ovde obično je zakačena ta šema i piše da je to broj 13, evo ga 13, vidite da je to do konektora. I evo ovdje vam piše 13, da je to u stvari parking senzor control. Ako dobro čitam ovako, držim mi kameru pa ne mogu baš najbolje da pročitam. I žuti deo treba vezati zapravo za ovaj izlaz 17, dakle video input. I jedna jako, jako važna napomena, ukoliko vam se upali plavi ekran, dakle kad ubacite u rekverc, upali se pravi ekran, ili kad izbacite iz rekverca pa i dalje stoji plavi ekran, dva su moguća problema. Prvi je da vam multimedija nije podešena. Dakle, uđite u settings i imate tamo video nadzor, izaberite uključi ili isključi opciju. Ako to neće da radi, pošto ova multimedija nema tu opciju, ja to ne mogu da vam pokažem, ali moja stara multimedija imala tu opciju i na taj način sam ja to rešavao, ali ova nije imala tu opciju. Jedno smo bukvalno minimum sat vremena potrošili da nađemo gde je u stvari problem. Problem je što mora da se vrati konektor u štop svetlo. Zašto? Zato što kad konektor nije uključen, on daje otprilike, ja sam to posle premerio, dakle ovde na ovoj crvenoj žici daje plus 1 volt. Kako to možete da izmerite? Pa crnu uzmete odavde, dakle minus uzmete odavde, to je crna žica, i plus sa unimerom stavite ovde na crvenu žicu. I ako vam daje bilo kakvu voltražu, a da nije nula, znajte da će dati ovde plavi ekran. Dakle, mora ovde da izbaci nulu kako bi se ovaj plavi ekran ukinuo i vratio multimediju na muziku ili šta god vi birate. Dakle, eto, to je jako, jako važna napomena. Dakle, da bi bila nula, obavezno jack gurnite kako bi se sjelica povezala i u stvari ne bi vratio neki nizak napon u ovu ovde žicu i na taj način zbunio multimediju. Čim smo gurnuli konektor, ovde je bilo 0 volti. Kad se izbaci iz rekverca, kad se ubaci u rekverc, dobijete ovde 12 volti, dakle na ovoj crvenoj. I to je varijanta koja će vam raditi. Ostalo je da montiramo kameru. Mi smo se, kao što smo već rekli, odlučili da ona dođe ovde dole u branik. Međutim, ovde prolazi jedan veliki most, tako da nema mesta da zavučemo kameru.
Tako da smo smislili da isečemo taj most ili da ga probušimo kako bi mogli da gurnemo kameru. Inače, na tom mostu postoje otvori koji su predviđeni za ovaj senzor, tako da neće štetiti mostu ta jedna rupa. Što se tiče rupe, ona mora biti veličine kamere, a kamera je tu negdje 25 mm, tako da nam je mnogo isplativije da isečemo taj most brusilicom. E sada, da bi prišli mostu, moramo da skinemo ceo branik. Još jednom, ne savjetujemo da skidate i rasturate ovoliko auto, ali eto, mi smo želili isključivo da bude u braniku. Dosta lakše je da ugradite ovde gore, dakle kameru, tako da skinete samo ovaj poklopac i to je sve. E sad, ako hoćete ovako kao i mi da se malo više mučite, prva stvar, morate da skinete farove. Farovi se lako skidaju, dakle odvrnete ovaj zavrtanje i čupate far. Ne zaboravite da isključite kontakt, naravno izvučete žabicu i to bi bilo sve. Ovaj far mi ne možemo da skinemo žabicu zato što je zalemljena, tako da smo skinuli ovu plastiku od štop svetla, da nam ne bi smetalo prilikom dalje demontaže. I evo ovde možete da vidite gde je izvučena masa, dakle kad je pregorelo, ako se i vama desi taka neka greška, dakle evo odavde možete da izvučete masu, dakle zalemite, zalepite lepkom da se žica ne pomera i evo je u stvari ta žica ovde, kao što smo onda pričali, sećate se gde smo povezali i ostalu masu same kamere. Što se tiče skidanja branika, nije toliko lako, ali nije toliko ni teško. Dakle, imate konkretno na ovom modelu, imate ovde jedan veliki zavrtanj i ovde jedan veliki zavrtanj. Kada skinete far, vidjet ćete te zavrtanje. Nakon toga pazite polako da izvučete ovde žabice i ovde imate jedan šraf koji drži. Dakle, od ozdo znajte da je Torex T10. Mi smo jedva videli koji je šraf u pitanju, da li je krstak ili rapciger. Dakle, ovde je Torex T15, izvinjavam se, T15 je u pitanju. I to isto ponovite sa druge strane. Vidite, to isto sa druge strane. I naravno, od ozdo imate, sada se na zavlače, vidite od ozdo imate tipa M10 zavrtnje koje trebate da skinete. I imate ove plastične žabice koje dozdo drže branik, oko 4 komada. Eto, to bi bilo to. Kad skidate ovo, pazite na senzore, znači mi ćemo da izvučemo malo iznad i postavit ću ovde sliku kako izgleda greda, znači gredu ćemo samo da sečemo sa brusilicom taj otvor za kameru i naravno sve nazad pakujemo, povezujemo žice kao što smo već rekli i to bi bilo to. Branik kad oslobodite, vrlo lako se izvuče, dakle samo povučete ka sebi, pazite ukoliko imate senzore da senzori izađu iz ovih otvora, dakle iz ta 4 otvora, i pre nego što probušite, obavezno, dakle probušite malo rupicu gde je centar kamere i malo zabušite kako bi obeležili mesto. Dakle, evo je ta mala rupica i okolo ćemo sad brusilicom da rasečemo kako bi kamera, vidite i sami, došla ovde. Inače, da napomenem, napravili smo jedan mali držač za kameru, njen originalni i ona mala, evo pokazat ću vam, dakle ovaj mali nosač je njen originalni. E sad, da bi mogli da nitnujemo kameru na branik, napravili smo ova dva otvora, s leve i s desne strane, i kameru smo ovde zašrafili na ove male šrafiće. Dakle, napravite jedan mali nosač i on ide direktno ovde na sam branik. S naravno s unutrašnje strane i onda iskoristite dve nitne. Bilo bi dobro da stavite podlošku da bi to lepše leglo i to je otprilike to. I naravno, konektori kamere, kao što smo rekli, crveni ide na ovaj crveni, a žuti ide na logično žuti koji ide iz multimedije. Eto, to su konektori, vidite, za kameru. Još jedna jako važna informacija, dakle pre same montaže kamere proverite da li kamera snima normalno ovako ili ovako okrenuta. U našem slučaju ovaj kabel treba da stoji gore, dakle kamera treba da stoji u normalnom položaju. Ukoliko je montirate kontra, slika na multimediji bit će kontra.
Tako da obavezno to pazite prilikom montaže i proverite pre montaže na multimediji kakav je pravilni položaj. To nemojte da pogrešite da ne bi morali posle opet sve da skidate. I pre same montaže, ovako, ja i kum po guarane, kume, živjeli u rikvart. Radi kamera, izbacim iz rikvarca. I evo vraća na muziku. Ubaci rikvart. Izbaci.